Dobar dan svima i u moje ime, ja sam Zdravko Gavrilović, brand ambasador kompanije Dijamant, šef poslastičarnice u hotelu Square 9 u Beogradu. Kao što je Slobodan rekao, ovim poslom se bavim već 20-25 godina. Drago mi je ponovo da sam ovde i drago mi je da vas vidim u velikom broju. Prošli put mi je bilo mnogo lepo ovde, mnogo sam se lepo osjećao i prijatno. Nadam se da će biti tako i danas. Kad vidim sve vas ovako da ste raspoloženi, nasmejani, to je već pola posla. Evo, završili smo i ovo takmičenje. Bili ste svi super, bili ste sjajni, bili ste uspešni.